Mi smo u planu upisa imali dva odeljenja, jedno u četvorogodišnjem trajanju tehničar za polimere. Tu je, imamo dosta slobodnih mesta, upisano je 9 učenika, još 21 slobodno mesto. I drugo odeljenje, kombinacija frizera i pedikira manikira. Tu imamo još 4 mesta na smeru frizer i 12 mesta na smeru pedikir manikir. Sad, nezahvalno je u ovom trenutku negde prognozirati, s obzirom da nam predstoji drugi krug, hoće li biti kadrovskih problema ili ne? Pa znate kako, odobravanje odeljenja će biti tek avgusta. Svakako u narednom periodu nas čeka rangiranje i prosto da vidimo da li ćemo imati tehnoloških viškova. I do, nama je, znači, do 25. avgusta znači se sve.